profesionalno sam producent i trenutno radim na produkciji jedne engleske serije koju snimamo ovde u Beogradu, a privatno sam mogli. Mislim da se naše obrazovanje previše fokusira na istoriju i ono što je inovativno kod ovog mastera je to što je okrenut ka budućnosti. Jer mislim da je konačno vreme, kao skapirali smo odakle smo došli, mislim da je vreme više da vidimo gde smo pošli. Meni inače nije bilo u planu da upišem master bilo koji, ali kada se ovaj pojavio, odlučila sam da unapredim svoje znanje zato što sam malo zaglavila u poslu, pa bih malo da odložim Motorola i uzmem knjigu u ruke. I ono što je ključno meni bilo za odluku da upišem jeste to što su profesori sa raznovrsnih fakulteta i svi su stvarno najbolji stručnjaci u svom poslu. Ne znam mnogo da hvalim ovu klasu jer će prošla da se ljuti, ali super su.